Kada razmišljamo o svetlu, obično pomislimo da ono služi da osvetli prostor. Ali najlepša svetla imaju jedan drugi zadatak. Da osvetle trenutke. Prvi ples mladenaca, zagrljaj koji traje malo duže. Osmeh deteta dok duva svećice. Pogled roditelja koji zna da će ovaj dan pamtiti zauvek. Kada se gosti raziđu i muzika utihne, fotografije ostaju. A na svakoj od njih svetlo je deo uspomene. Zato rasveta nije samo dekoracija. Ona stvara atmosferu u kojoj se najlepše priče dešavaju. Jer neka mesta se grade zidovima, a neka svetlom koje čini da svaki trenutak zasija. Beled. Najvažnije, svetlošću istaknuti.